Kako zamišljate idealnu večeru ili ručak? Da li vam na pamet padaju samo ukusi koji biste degustirali ili imate širu sliku? Idealan obrok ne podrazumeva samo ono što je u tanjiru, već obuhvata mnogo više od toga. Idealan i savršen obrok ogleda se u načinu pripreme, profesionalnosti i iskustvu kuvara, načinu serviranja, veličini porcije i korišćenju najkvalitetnijih namirnica, koje možete probati upravo u jednom od najboljih restorana u Vrnjačkoj Banji, restoranu Kompozicija. Mislim da dosta pažnje posvećujemo kvalitetu, pre svega sirovine sa kojima pripremamo naše namirnice, odnosno naša jela, tako da ja sam ovde izdvojio neka četiri jela koja su, neka su zapravo od početka na našem jelovniku, ali smo ih onako mi modifikovali, napravili da budu još bolja. Pre svega ovde imamo recimo jednu svinjsku butkicu. Izazov je bio napraviti da ona bude ujedno u sredini ovako meka kakva jeste, a sa spoljašnje strane hrskava. To su bile neke sugestije gostiju koje smo mi uvažili, tako da smo se potrudili i to malo usavršili, tako da je ona danas takva kakva jeste, probaćete. Kompozicija je jedan od prvih restorana u ovim krajevima koji je uveo sistem dry age-a, to je suvo zrenje mesa u specijalnim komorama. I ovdje imate jednu dry age, odnosno odležalu krmenadlu. Osim krmenadle, naravno, radimo T-bone, tomahawk steak i još neke steakove, ribeye recimo. Meso u tim uslovima, u tim komorama odležava, postaje mekše, razlažu se zapravo proteini u mesu, tako da meso dobija neku drugačiju teksturu i to je recimo jedno jelo koje je onako dosta, da kažem, ta dva jela onako možda najpopularnija trenutno, mada ja uvek se šalim sa gostima kada mi pitaju koje biste nam jelo preporučili, ja kažem ne odvajam nikad svoju decu, tako ne odvajam ni moja jela, tako da uvek upućujem na konobare da oni kažu šta je to nešto najbolje. Osim tog dry age frižidera, jako je važno da se meso nakon tog zrenja peče u specijalnoj peći, tako da mi imamo jednu Josper pećnicu, to je zapravo peć na čumur, gde je temperatura jako visoka, meso se peče na temperaturi od 300 do 350 stepeni. Karakteristično je što nam to dozvoljava da svi komadi mesa kod nas budu dosta, da kažem, onako deblji nego što su to ljudi inače navikli, zato što možemo za jako kratko vreme da ispečemo bilo koji komad mesa i meso dobije posebnu teksturu. U jednom trenutku meso se zatvara sa svih strana, tako da svi sokovi ostaju u samom mesu. Da biste jedan ručak ili večeru dobro pamtili, važno je da vam prija i atmosfera u restoranu. Ali pored toga, opet se vraćamo na ukus i kvalitet hrane. Danas su u Kompoziciji izdvojili njihova najtraženija jela. Punjenu pohovanu papriku. Paprika je punjena, ja bih volio to da otvorim da vidite unutra, sirom, kajmakom i spanaćem, tako da je onako interesantno i što se kaže za slikanje, a i za po ukusu kažu ljudi da je jako, jako dobra, probat ćete. Tako da to je isto jedno jelo koje od toplih predjela se možda izdvaja trenutno. To je neka mešavina tradicije i modernog u suštini. Jeste, ono u suštini sva ta jela su zapravo neka tradicionalna jela, ali mi smo gledali da ih usavršimo, standardizujemo i da uvek budu ista i pripremljena onako na interesantan način, servirana. Posle te paprike ja sam ovde izdvojio još jedno jelo, to je onako isto nešto, da kažem, tradicionalno naše srpsko, to je pljeskavica. Ono po čemu je ona karakteristična jeste, ja ću sad da otvorim to da vidite, da je unutra punjena sa biftekom. I to ne bilo kojim biftekom, nego mi isključivo radimo sa biftekom posebne sorte goveda koji se zove Black Angus. To su goveda koje su gajena na prirodnim pašnjacima, tako da je meso dosta kvalitetnije. Da li su ova jela koje smo danas izvojili ona jela za koje se gost najčešće odlučuje ili su možda i ti ćevapi po kojima ste na početku svog rada postali baš prepoznatljivi, a kasnije su dolazila nova jela zbog kojih su se gosti odlučivali da probaju upravo njih? Pa kažem, osim evo butkice, možda od početka nešto po čemu smo prepoznatljivi, ova jela takođe koju sam predstavio, ali u svakom slučaju ukoliko se neko jelo, da kažem, smanji se potrošnja, odnosno tražnja gostiju, mi to jelo menjamo,
uvek sa nekim inovacijama ili potpuno izbacujemo to negde krajnji, da kažem, stadion, izbacujemo iz jelovnika. Negde naše pravilo jeste da se jedno jelo uvek, ako se jedno ubacuje novo, jedno mora da ide iz jelovnika, tako da smo sad negde našli taj sklad gde su sva jela, da kažem, ravnomerno zastupljena u prodaji i po tome smo, zato smo i zadovoljni. Reci mi, šta planirate u narednom periodu? Proširili ste baštu, uredili ste, da li planirate da ova letnja sezona bude usredsređena na ovaj letnji deo? Pa trenutno trudimo se da svakog leta, pošto sam ja onako malo više, da kažem, tu, imam malo više vremena, usavršavamo kuhinju, da ubacujemo neka nova jela, usavršavamo ova postojeća. Što se tiče eksterijera, uradili smo ovo što smo uradili za ovu godinu. Plan je da do zime nešto uradimo još u unutrašnjosti objekta, neka zamena stolova, stolica, što se tiče tih nekih investicija. A Bože zdravlje, očekuje nas i neka veća investicija, ali o tom potom, to je tamo sa proleća i možda sledeće godine sa nekom novim objektom, ali sada nećemo o tom reći. Nismo pomenuli proslave, kod vas je moguće organizovati proslavu. Do koliko ljudi je moguće organizovati proslavu i kakve tip organizacije? Pa ovako, da se ne bi dešavalo da vraćamo neke stalne goste sa vrata, a ne radimo inače nedeljom, mi smo odlučili da radnim danima prihvatamo proslave, odnosno ručkove u nekom manjem obimu, to je do 20 osoba, bez muzike naravno, a nedeljom moguće je zakupiti ceo prostor, znači do 50 osoba možemo da, kapacitet restorana je 50 osoba. Često ljudi, pošto im se sviđa bašta, insistiraju da to bude napolju, veći broj ljudi, ali nažalost ne možemo prihvatiti jer ipak vremenski uslovi diktiraju to da li možemo uopšte da obavimo tu taj ručak ili večeru napolju. Restoran Kompozicija, pored bogatog menija, ima i veliku ponudu vina, koje ne možete pronaći bilo gde, kao i drugih ekskluzivnih pića. Poenta je da iz restorana izađete siti, a pre svega pod utiskom savršene usluge i sa zadovoljnim hedonističkim porivima. Mi vam preporučujemo da se počastite sa jednim takvim celokupnim iskustvom i prepustite se uživanju dok degustirate specijalitete spremljene isključivo za vas uz dobro vino i dobro društvo.